vreme, jednak nekako nezgodno. Što da radim kad ima takve ordinacije, radi nam dosta. Počinjemo kao dnevnik RTS-a, to je skoro sredo. To su reči, nama mamama najviše odgovara da live budu 11. 12, znate ono, deca pa zaspali. Ta dobro veče, ljudi. Mi časkamo malo, čekamo da se... Dobro veče. Da vas ja pozdravim iz ove naše male ordinacije, ako smijem, lepe ordinacije, ja sam dr. Elić i trudit ću se večeras da budemo operativni, da vam pomognemo u nekim praktičnim pitanjima. Nemamo konkretnu temu, nego pitajte pedijatra, što ovako može da bude zgodno ako imate bilo kakve nedoumice vezane za vaše dete. A naravno ja znam neki odgovor ili da vam pomognem makar savetom. U svakom slučaju, drago mi je da sam tu i da poznajem ove divne ljude i pokušat ću da vam budem od koristi. E, vidite kakav je naš doktor. Nema sa njim. Dobroveče. Mi smo već premošili. Odlično, i ja ne moram da nosim naočare, mene ovo jako raduje, tako da mogu da čitam vaše pitanja. Jel vidite, doktor, odlično. Šarmantin doktor. Hvala lepo. Ninković Andreja, moja koleginica draga, to je lepo čuti. Kako ne. Super. Doktore, mi smo već premašili broj od 100 i ja ću vas ostaviti. Mame, sve znate da večera što je doktor rekao nam je tema, pitajte pedijatra. Otvorena tema, šta god želite. Da, zaista možemo porazgovaramo o različitim temama i da se vratimo i na famozne vakcine, ali i neke druge stvari koje mogu da budu praktične problematike. Tako je. Evo ga. Ćerkica ima problem. Važi sa stolicom, izuzetno je tvrda i molio bih za pomoć. Hvala unapred. Pre svega, evo, odgovaram odmah na pitanje. Ne znam uzrast deteta, ali načelno, glavna greška se pravi u načinu ishrane. Smanjite unos kroba, smanjite mi slatkiše ako dete koristi, bilo kakve. Znači, treba nam lako svarljiva hrana, maslinovo ulje, trening u smislu toga da u određeno doba idemo da obavljamo nuždicu, znači bilo bi dobro ako je školsko dete jutro, ako je malo dete da se polako navikamo na nošu, to je proces. Pre svega je vezano za ishranu, čepići mogu da pomognu. Kada se uvodi hrana ako je dete na dohrani? Hrana se uvodi potpuno identično ako je dete na majčinom mleku, ako je na dohrani, procenjujemo individualno rast i razvoj deteta. Ako procenjamo da sve ide kako treba, u principu nešto što Svetska zdravstvena organizacija insistira je da se krene od 6. meseca života. Može i ranije, ali u dogovoru sa nama pedijatrima. Ukoliko su limfociti povećani 66, da li dati detetu MMR? Malo dete obično ima limfocite dominantne u formuli, tako da nam to nije kontraindikacija za MMR vakcinu. Beba ima epitiriazis, promaklo mi je pitanje. Samo to ja ću vam reći. Albu, bele kajtice u licu, koja najbolja mast za to? Trenutno mažem pantenol, hvala. Isključivo neutralne kreme za hidrataciju kože, epitiriazis alba, ako isključimo brisem, prisustvo neke gljivice koje tu može da se zakači na kožu i da napravi problem, tad se daju antimikotici, inače ako nema gljivice, te neke tine, kapitis, odnosno faciei, tad isključivo koristimo neutralne kreme, ima ih jako puno na tržištu, mi konkretno volimo i nešto najviše propisujemo, moram da kažem to iskreno i bit ću iskren večera sa vama, La Roche-ovu neku recepturu s kojom smo jako zadovoljni. Znači, nega uz pantenol koji hladi kožu, nega neutralnim kremama. Doktore, samo da vam kažete, izvinite, naravno. Možete ovako da vratite pitanje, jer vidite, rukom, da ne bi morali ja svaki put da vam... Idu brzo pitanje, mogu da vam kažem, da li savjetujete probiotik i neki preparat za jačanje imuniteta kad krene u vrtić? Doktorka Nena Raketić, moja draga, je pričala o tome pre neku sesiju, da, savjetujemo da se malo podigne imunni sistem, probiotik je neškodljiv. Kolonizacija creva prirodnim bakterijama koje nam pomažu u upravljanju brane, imunološke brane za nove infekcije, tako da apsolutno možete da date probiotika u pripremu ili kad idete recimo negde na put. Za dalju neku imunoterapiju, to bih već morao da vidim dete i da procenim da li treba još nešto uz probiotik. Raspored obroka za dojenu bebu od 10 meseci. Ako je beba zdrava, lepo napreduje, 4 do 6 obroka, tu već se trudimo da idemo ono, doručak, ručak, večera, dve užine, hrana raznovrsna, da se mešaju, znači, žitarice sa voćem i povrćem, naravno, meso obavezno zbog bioglobina i žumance uz naš nadzor da se uvodi po principu četvrtina nedeljno, zapamtite to. Znači, ima nešto nespušteni testisi kod bebe do 10 meseci?
Nespušteni testisi mogu da budu ozbiljna stvar, moramo to da pratimo opet, da, znači pregledamo bebu, dovoljno je pratiti jednom mesečno u našoj pedijatrijskoj ordinaciji. Ukoliko dođemo do 12. meseca i primetimo da su testisi jako visoko i da se uopšte ne spuštaju, moramo konsultovati urologa da bi sprečili eventualni kriptorhizam. A pupčana kila kod bebe na 4 meseca? Pupčana kila, umbilikalna hernija, drugi naziv, česta pojava kod beba, najčešće spontano srasta, odnosno mišići prednjeg trbušnog zida je pokrivaju negde do druge, treće godine života, to može dosta da se oduži. U vrlo retkim situacijama kada sumnjamo da postoji mogućnost uklještenja kila, opet klinička procena od slučaja do slučaja, konsultujemo kolege hirurge, ali u izuzetno retkim slučajevima. Beba od 16 meseci prima longacef, opa, zbog otitisa i posle 4 dana se opet pojavila temperatura. Najčešći uzročnik svih infekcija kod dece, evo, dete u drugoj godini života su virusne infekcije. Sekundarno nam se kače bakterijske infekcije i prave nam problem. Procenjeno je u vašem slučaju da je otitis u pitanju i da nam treba antibiotik, međutim, uzročnika, to je virus, ne reaguje na antibiotik i tu je često potrebna uporna terapija, nemojte gubiti strpljenje i, što se kaže, živce. Treba će vam dok se to sasvim ne izleči, naravno opet uz kliničko praćenje. Dešava nam se da izlečimo otitis, da se kroz nekoliko dana ponovo jave simptomi, neki put nam trebaju antibiotici 3-4 puta za redom, što ne volimo nikako u pedijatriji, ali se dešava. I opet procenjujemo od slučaja do slučaja. Tako da, longacef je cefalosporin treće generacije, širokog spektra, pokriva maltene sve bakterije koje mogu da vas napadnu, međutim, uzročnik je virusna infekcija i često to bude komplikovano, odnosno treba vremena. Da li sam neko pitanje propustio? Koji su simptomi za rast gornjih zubića? Ćerkica imala temperaturu juče ceo dan, uglavnom 38 sa 5-6, retka stolica i nervozna stalno. Pazite, blaga temperatura, to nigde u knjigama ne piše, to smo shvatili, ja sam shvatio u svojoj praksi. Zaista, temperatura i nicanje zuba mogući, pogotovo kada niču trojke, odnosno očnjaci, nema veze da li su gornji ili donji u pitanju, dešava nam se da primetimo da dete ima neku blagu temperaturu, da je naravno nervozno, tad se pojačano luči pljuvačka koja je kisela i stolica koja je takođe pojačane kiselosti, pa se dešavaju ojedi po guzi, odnosno osipi oko usta. E sad, pošto vi imate temperaturu 38 sa 5 i 6, moguće da se tu opet upleo i neki virus, odnosno da je neka infekcijica pride u pitanju. Često tu primetim i crveno ždrevo, znači mora pregled. Bebica 2 meseca, da li je normalno da i dalje ima grčeve i neredovnu stolicu? Jeste, apsolutno moguće. Imaju Hrvati odličan naziv trimenonske kolike, mi kažemo tromesečni grčići. Bilo bi lepo da to 3 meseca traje, hoće da potraje duže, naročito ako dete nije dojeno. Tako da je moguće da beba ima grčeve i sa 2 i sa 3, pa i preko 3. meseca života. Ako je dete klinički zdravo, lepo raste i razvija se, u tom slučaju sem neke male pomoći probiotskim preparatima ili enzimom laktulozom, drugo ništa ne uvodimo. Odnosno laktazom, pardon, ne laktulozom. Koji su simptomi za rast gornjih zubića, to smo prokomentarisali. Molim vas, mame, večeras bez vakcina. Zašto, pobogu, vakcine su nam univerzalna tema, to ćemo uvijek da komentarišemo. Često upala uha, ćerkica ima problem sa čestom upalom uha desnog i to se dešava kad god je nosić zapušen. Beba ima 8,5 meseci. To je upravo, vi ste u pitanju objasnili i etiopatogenezu upale uha. Kod male dece ispod 2 godine, Eustahijeva tuba je horizontalnija i uža nego što je kod nas odraslih, lako kolabira, dođe do njenog spazma i zadržavanja sekreta u uhu. Deca do 2 godine su izrazito, ali su mi pobjegli s pitanjima, ja trudim da budem brz, ali deca, hvala. Deca su sklona upalama ušiju u tom malom uzrastu zato što se upravo zadržava sekret ili slina, srpski rečeno, u nosu. Moramo da otpušavamo, nažalost, pogotovo naša urbana deca, nosić mora da se otpušava i da se na taj način sprečava ponovna upala ušiju. Može u kasnijem uzrastu da bude i problematika trećeg krajnika. Koliko dugo davati sirup sa cinkom za jačanje imuniteta? Neki načelno dogovor nam je da to ide kao tromesečna terapija, potom mala pauza. Kada uvesti kravlje mleko?
Dobro pitanje. Kravlje mleko po nekim najnovijim smernicama Američkog udruženja za gastroenterologiju koju usvojamo i mi pedijatri ostatka sveta, ne pre godinu i po dana. Tu isključujemo adaptirane formule koje u sebi imaju hidrolizirane proteine, manje su alergopotentni. Ono što je doktorka Nevenka Raketić pričala ranije, rizik od, nažalost, kod nas moramo da razmišljamo i o aflatoksinu. Tu je dosta toga urađeno u prethodnom periodu, moram da pohvalim strukture koje učestvuju u tome, ali još tu nije sasvim bezbedna situacija, tako da kravlje mleko od godinu i po dana, kozije mleko, molim vas, ne pre treće godine života. Inače će nam puno značiti u kasnijem uzrastu životnom. Ne zatvorena pomfrnela sa 3 godine, da li to... To nije uobičajena situacija, i tu bi morali da istražimo šta je uzrok. Za takvu situaciju, ukoliko dete je normalno psihomotornog razvoja, je u principu samo praćenje. Ako postoji neka problematika, naročito vezana za neurološke ispade, moramo konsultujemo kolege neurohirurge i neurologe. Nije uobičajeno da fontanela ne sraste do trećeg godine života. Zapušen suzni kanal. Česta isto pojavica, naročito kod beba. 9 meseci, izvodni kanal, znači ovako ću vam na sebi objasniti, suzna žlezda se nalazi ovde, izvodni kanal je ovde u korenu nosa. Ako nam nos nije prohodan i ako se zapušava i ako ima puno sekreta, ovo ušće ovde se takođe zablokira i onda imamo puno krmelja na tom oku, budu često slepljeni kapci. Masaže, znači ovako, od ozdoka gore ka ušću, pomažu kao i čišćenje nosa i naravno ukoliko postoji sekreci u oku, treba čistiti oko i eventualno, opet mi procenjujemo i oftalmolozi, antibiotske kapi za oči. Kada početi sa nemlečnom hranom, dete pije formulu i sa čime početi, pošto nisu pedijatri složeni, nismo složeni, tu često bude zabune. Ja ću vas uputiti da budem tu krajnje jednostavno, ako nije problem, idite na naš sajt, sajt je dr. Raketić. I imat ćete na prvoj stranici u donjem levom uglu tabelu koju smo zajednički, nas tri, zamislite, tri pedijatra se složila. Zajedno smo formirali tu tabelu i samo je ili oštampajte ili je sejvujte i držite se tog plana. Znači, načelno imamo neki konsenzus šta ne uvoditi pre godinu dana ili u ranijem uzrastu. Nemojte suviše rano, počinje mi se sa žitaricama pre 9. meseca, američka tendencija. Mi volimo da to krenemo pšenice, ječam ova sraž od 9. meseca života, pirinač kukuruz sme pre 4. odnosno u 4. mesecu života, kravlje mleko smo malo preko prokomentarisali, meso od 6. meseca života obavezno. Kako dete svaki dan da jede meso? Kako dete svaki dan da jede meso, tako što ga izgradimo i kažemo da jede meso, šalim se, ne primoravati, nije nužno da se primoravaju deca da jedu svaki dan meso, ali bi bilo dobro kombinovati jednom žumanci, jednom meso i jednom riba, ako smo dovoljno starostno veliki, znači od 10. meseca života riba. Kada, aha, to smo počeli, idemo dalje. Čekajte, nešto sam je ovde pritisnuo što ne treba, mi lekari i tehnika to slabo ide. Samo da vidimo to, evo. Evo ga, dečak 1,3 godine ima uporan kašelj, nepreterano jak i čest, raspoloženje, nema temperaturu, jede lepo i napreduje. Da li da ga vodim lekaru? Pa znate kako, prvi odgovor je bio da, dođite kod mene da vidimo o čemu je stvar. Ono što znam iz prakse, najčešći uzročnik te vrste problematike je postnazalno slivanje, znači sekretić koji beže iz nosa pozadi, niz zadnji zid ždrela i konstantno nadražuje grkljani epiglotis i gornje partije disnog sistema, opet toaleta nosa, ako mi se nosić dobro čisti, smanjit će se kašelj. Dete od 2 godine promuklo, čekajte, ovo mi je interesantno pitanje, već 2 meseca od kako je krenuo u vrtić. E, ovo može apsolutno se nadoveže na ovo što sam sada pričao, postnazalno slivanje, pregled trećeg krajnika, odnosno da konstatujemo ima li tog postnazalnog slivanja i da li je to uzročnik promuklosti, što često biva, treba uraditi eventualno i briseve nosa i grla. Evo, sad sam odgovorio šta treba uraditi. Beba crvene beonjače, ja sam opet nešto cancel, dobro. Beba ima crvene beonjače, naročito kada se probudi. Nema sekret u očima, da li je neka infekcija u pitanju, zavisi koliko dugo traje. U principu crvene beonjače kod beba nisu običajan nalaz, tako da bi valjalo pogledati bebu, eventualno uzeti briseve oka ili pogledati konjuktive. Konjuktive su vam ovaj deo oka unutra, koje nam predstavljaju sastavni vežnjača, sastavni deo oka i na taj način konstatujemo ima li konjuktivitis ili ne. Kada može da se radi alergotest kod beba?
Granica je pomerena dosta nadole, u principu najraniji uzrast po nekim mojim kolegama iz unutrašnjosti s kojima sam pričao o tome 6 meseci, da ne verujete, već su radili alergoprobe, ono što je moje iskustvo, već od godinu dana mogu da se rade, da budu, da nam kažu da postoji neka specifičnost. Znači, moj lični savjet je od godinu dana pa naviše. Fimoza kod dečaka? Najčešće pitanje, jedno najčešće pitanje ordinacije fimoze. Pazite, imamo fimoza kao takva je situacija kada preko, ja ću upotrebljavati naše izraze, nemojte se ljutiti, kada preko glavića ne može da se prevuče kožica detetu. Fiziološka je pojava kod male dece, znači kod dečaka ispod 3 godine, međutim uzak otvor prepucijuma često se brka sa fimozom. Uzak otvor prepucijuma znači da je kožica nešto uža i tu mogu da se primenjuju neke kortikosteroidne kreme koje nam prosto šire, razmekšavaju tu kožicu i omogućavaju da kožica klizi. Ali prava fimoza je kada ne možemo detetu, recimo 2 godine pa naviše, uopšte da pomerimo kožicu, znači stoji potpuno maltene zatvorena, čak toliko da remeti mlaz, normalan urina, i to je situacija kad mora se konsultuje urolog i da se radi ili cirkumcizija ili adhezioliza, sad to urolog procenjuje dečiji šta će raditi. Evo ovde stalno bljuckanje, doktore, kad je svaki dan bljuckanje? Zavisi opet od uzrasta deteta, 7 meseci. Najčešće ono sa čim se suočujemo u praksi nam je, ja ću opet srpske izraze, nezreo sfinkter koji nam deli jednjak od želuca. Gastroenterolozi tu problematiku zovu gastroezofagalni refluks ili gastroezofagalno refluksna bolest, ako su simptomi jaki. Ono što je moje iskustvo iz prakse opet je da do tog procesa dolazi procesa sazrevanja tog mišića i razdvajanja hrane između jednjaka i želuca i nevraćanje hrane nazad, taj proces spontano dolazi i negde do godinu dana praktično nestaje sam od sebe. U slučaju da je jako bljuckanje koje ne prestaje, mora pregled i razmišljanje, konsultacije sa dečijim gastroenterologom, da se uključe još neki lekići koji pomažu da se ubrza taj sfinkter, odnosno njegova funkcija, da ne bi došlo do vraćanja hrane nazad. Ono, doktore, mleko AR, antirefluks mleko? Antirefluks mleko pomaže, može da se daje, opet zavisi od kliničke procene, to je mleko pojačane gustine, kukuruzni skrob u pitanju, bezbedno. Meni je najbitnije da je nešto bezbedno što dajemo deci, tako da može da se proba sa antiregurgitacijom formulom, AR formulama. Bilo koja, da se ne ljute moje kolege iz farmaceutskih kuća, ali zaista nema tu neke velike razlike. Do kada se beba doji, do kada je najvažnije? Najvažnije je do godinu dana, Amerikanci preporučuju do 3. godine, ako hoćemo da budemo frikovi do 7. godine života, šalim se malo. Znači, dojenje je divna stvar i to znate vi mame mnogo bolje nego ja muškarac ili mi, ali je, znam kao pedijatar da koliko je važno dojenje, to ću da onako još jednom highlightujem i da vam naglasim. I ovde ću malo da odem u digresiju, pa ću kasniti sa odgovorima na pitanja, nemoj da se ljutite, ali ovo je vrlo važno. Dojenje je mehanizam koji je smišljen od nastanka čoveka, da tako kažem, odnosno nešto što nam je užasno važno za normalan psihofizički razvoj deteta, za ishranu deteta, za imunitet deteta. O imunitetu ste dosta slušali u prethodnim sesijama i neću mnogo da se vraćam na to, ali jedini način da bebu zaštitimo u tim prvim danima života i naročito kritično 3., 5. mesec života, kad imamo prirodni pad, nemamo praktično imuni odgovor kod bebe, je mamino mleko. Psihološki efekat na bebu, spona majka, dete, pa naravno tu smo i mi očevi, isto neki faktori koji su bitni, ta spona se najbolje uspostavlja dojenjem. Ono što u praksi srećem je zdrave, prave, fine i lepe roditelji, mame, koje su užasno zabrinute i koje vrlo brzo dignu ruke od dojenja, zato što to ne ide u početku tako. Kao iskusna mama ću vam reći da je drugo stanje koje potraje i 3 meseca nakon rođenja. Samo još hoću ovo da vam kažem, izvinjavam se, to je mnogo važno. Treba vremena, strpljenja, morate vi mame da se osjećate dobro, zdravo, da mi jedete dobro, kvalitetno, da spavate i da mirne dojite decu. Ako ste vi uznemirene, ako okolina ne dozvoljava i splet nekih životnih okolnosti da se tome posvetite u jednoj normalnoj meri, onda ulazimo u problem. Beba kao mali radar oseti uznemirenost na prvom mestu mame, a boga mi i nas, tata i okoline, i onda počinje nešto što je vrlo teško rešiti problema, to je nervoza, plač,
odbijanje dojke, pa mi onda prebacujemo ko veliki pedijatri na adaptirane formule i tu kreće jedna potpuno druga priča. Znači, treba vam vreme, nemojte klonuti duhom, možete pustiti kao moja supruga što je svojevremeno pustila po neku suzu kad je došla kući i krenula dojenje, to je stvar koja se uči, laktacija, proces koji traje po nekim autorima i 4 meseca bebinog života, treba vremena da se to uspostavi, samo budite strpljivi i samo polako. Znači, dojenje je nemerljiva stvar, bitno nam je do godinu dana, još jednom da odgovorim na to pitanje, do godinu dana nam je baš bitno, posle toga od deteta do deteta. Od ohja u digresu, idemo dalje. 18 meseci beba primila MMR i posle nedelju dana dobila temperaturu 38,5, blagi otok ispod ušiju, temperatura se javila i sledećih dana, koliko je to opasno. MMR vakcina, čuli ste o njoj dosta, moja lična praksa, uključujući sopstveno dete koje sam vakcinisao, i reći ću to, hvala Bogu, nemam nikakvih tu neželjenih efekata, treba samo proceniti pravi moment kada ćemo detetu dati vakcinu. Ovo što vam se dešava 10 dana nakon vakcinacije je nešto što bi spadalo u, odnosno za nedelju dana, nešto što spada u očekivane reakcije na MMR vakcinu, to je živa vakcina, ima trokomponentne, 3 virusa su tu, tako da očekujemo i neki, odnosno imamo u praksi skok temperature. E sad, ako pregledamo dete i konstatujemo da sve u redu s detetom, onda je to čist postvakcinalna reakcija, ako je još nešto upalo prste, neka virusna infekcija, onda lečimo to. Ali načelno ne bi trebalo da bude problema. Ovo što ima blagi otok ispod ušiju, interesantan moment, moguće da imate subklinički oblik zaušaka, odnosno parotitisa koji prolazi sam od sebe. U svakom slučaju, u takvim situacijama nadzor nas pedijatara poželjan. Zelena stolica, doktore, bebo, 2 meseca i samo sisa. Normalna boja stolice, ljubim vas, kod dojenja. Normalna boja stolice je zelenkasta, ne postoji ova boja stolice kod beba koje doje. Znači, to je jedan mit i zamka u kojoj mi ulaze mame, a i tate, ali pre svega sad pričam o mamama jer su mi one tu važnije mnogo u prvim mesecima života. Znači, zlatno-žuta, ona sa reklame boja i tako dalje, stolice, postoji kod adaptiranih formula, a kod beba koje su dojene, često i najčešće je neka zelenkasta nijansa, zelena stolica sa nekim primesama žute, bitno je da nije penušava, sluzava, jako smrdljiva. E, takvu stolicu su stari pedijatri zvali stolica gladi. U tom slučaju bi morali da pomognemo malo sa adaptiranom formom, ali to prepustite nama da vam pomognemo, nemojte sami. Znači, zelenkasta boja stolice kod bebe koji isključivo ili ekskluzivno dojena je normalna stvar. Idemo dalje. Molim vas, da li je u redu da beba od 9 meseci porasla samo santimetar za 2 meseca? Knjiški nije. U praksi jeste. Sad ću vam to objasniti. Opet moram da vidim dete. Dešava mi se da deca u jednom momentu, ako govorimo o bebi koja je rođena u terminu, znači nije imala nikakvih zdravstvenih problema, u nekom momentu prosto bude sporiji rast i to je neka fiziologija i sinusoida koju dete, svako dete za sebe prati. Mi imamo takozvane krive rasta, percentilne krive rasta koje su nam vrlo važne, gde su nam izvedene iz opšte populacije koliko bi otprilike beba trebala da ima sa 3 meseca, 6 meseci, 9 meseci, godinu dana i mi pratimo tu percentilnu krivu. Svako dete kreće u tu percentilnu krivu po nekom svom planu i ako je prati u približno istom percentilu, odnosno procentu kao što je od početka, to je dobro i to samo onako pratimo i mi i ništa ne reagujemo. Ako je došlo do naglog zastoja, ako je došlo do nekog, da tako kažem, propadanja koje ne bi bilo u domenu fiziologije, tad mi reagujemo kao pedijatri, radimo dodatne istraživanja. Načelno, ono što vidimo u praksi, nije neobičajno da mi se desi da beba od 9 meseci samo santimetar dobije u dužinu, bitna je i kilaža i opšti aspekt deteta. I gde smo sa percentilima? Beba od 7 meseci se budi 3 do 4 puta, sram je bilo noću da sisa, kako da ukinemo noćni podoj. Opet se malo šalim, kad imate malo dete u kući, nema dobrog sna. Ljudi, treba će vam puno strpljenja. Noćni podoj, nemamo čarobni štapić kako se ukida. Ono što opet iz prakse mogu da vam kažem, uvođenje nemlečne hrane, pošto imate 7 meseci, uveliko ste u toj zoni, reguliše im i potrebu za dojenjem tokom noći. Dojenje tokom noći ostaje eventualno kao potreba deteta, ali jednom do dva puta tokom noći kao jedna psihološka potpora.
I opet ste mi pobili s pitanjama, ljudi ne mogu brže. Kravlje mleko ili mlijeko ili bademovo kokosovo za dete preko 2 godine. Pa ste ovako, da li dete sme bademovo i kokosovo mleko preko 2 godine? Može, može da ga pije. Da li imaju prednost u odnosu na kravlje samo ukoliko dete ima manifestnu alergiju na kravlje mleko? Inače, svejedno. Prvi dolazak od zubara, čim niknu zubići, moje kolege stomatolozi nam se ovde penju, moramo da posetimo stomatologa, oni insistiraju da vide te zubiće, kakva je denticija i da se ti zubići peru, čim počnu niču. Dobro večer, sestra Danka, kako ste? Papi Keriko, to ne znam šta znači, nama je Mustela za ekcem odlična, slažem se, Mustela je jedna od kozmetičkih preparatura koja je kod nas dugo prisutna na tržištu i mi je volimo i pišemo, poenta je da nađemo šta detetu konkretno prija, svakom detetu neka druga krema prija, ne postoji univerzalnost. Pusi es niga, dobro, ovo je strašno. Moram malo da se šalim sa ovim. Da li je neophodna vakcina Simflorix pre polaska u vrtić? Mi volimo da je preporučimo. To je vakcina protiv streptokokusa pneumonije, štiti nas uzrastu od 2 do 5 godina od te bakterice koje je normalni stanovnik nosne flore. Jel se slažete sa mnom, Danka? Absolutno. Dobro. Vakcina je dobra, bezbedna, ono što je opet meni najvažnije da je bezbedna i štiti nas od ponavljenih upala ušiju, od upale trećeg krajnika i ono što se zove u medicini od pneumokokne invazivne bolesti, koje je jedno ozbiljno zdravstveno stanje koje je bilo zabeleženo i ima ga i sada u nekim situacijama. Da skratim priču, jesam za vakcinu Simflorix, odnosno Prevenar 13, odnosno neka od antistreptokoknih, pneumokoknih vakcina pred polazak u vrtić. Doktore, nešto za hemangijom dosta pitaju, da li prolazi, šta raditi? Hemangijomi su opasni ako ih zabeležimo u jednoj određenoj strukturi, u određenim regijama tela, naročito u karličnom pojasu i kad su kombinovani sa neurološkim deficitom deteta. Tad su deo nekih ozbiljnih naslednih oboljenja koji mogu biti neurološki ili metabolički i samo tad su opasni. Pojedinačno sami hemangiomi izuzev estetskog značaja nemaju drugog. Imam decu koje su prosto lečene od strane plastičnog hirurga zbog estetike ili lokacije samih hemangioma. U praksi nisam imao situaciju da su hemangiomi bili znak oboljenja jetre ili znak neke sistemske bolesti. Dakle, beba 7 mjeseci ima bijelu tačkicu na vrhu penisa, šta radite? U takvim situacijama, to su obično kao mali ožiljci, ne znam ni kako bi ih nazvao, nisu ni fibromi, ja ne znam sad tačan, to bi moje kolege urolozi rekli tačan naziv toga. U praksi ono što znam, kad nam se desi takva situacija, pomažu topikalni kortikosteroidni preparati, konkretno ja najviše pišem didermal galenikin, koji na tom mestu razmekšava kožicu, omogućava da kožica klizi i da se ta tačka bela, koja je obično znak praktično slepljenja, nestane posle izvesnog vremena. Terapija zavisi od mesec dana, tri nedelje, da kažemo najmanje, pa možda bude nekoliko meseci. Dete 2 godine, hoćemo da skinemo pelene, da li odmah skinuti i tokom noći? Proces skidanja pelena je postepen, nemojte nigde žuriti, imate jako puno vremena. Svi uzusi kažu da do 3. godine života imamo vremena da skinemo pelene, tako da poželjno je, naravno da bi bilo super da skinemo i tokom noći, ali nemojte da se iznenadite i uplašite ako zateknete mokru posteljinu, to je normalno. Da li mogu da uspavam bebu od 17 meseci sa jogurtom? Beba sa jogurtom, pazite, jogurt je odlična stvar, probiotici i sme da se daje. Da li ćete uspavati bebu sa time, to nisam siguran, ali će svakako sitost bebe biti dobra. Sve pohvala. Hvala. Molim vas, beba od 2 meseca ima jake grčeve, nade, formulije, novalak, slabo spava, ima žuto-zelenu stolicu, eto to je ta famozna žuto-zelena stolica, ali je tvrđa, molim vas da preporuči neku formulicu, izgubila sam, nažalost, bez brige, nemojte mi se uopšte sekirati, ako se desi taj moment da izgubite mleko, tu su onda te adaptirane formule. Ako su izuzetno jaki grčevi, to je doktorka Nena isto nešto pričala, tu dajemo takozvane comfort ili sensitive formule koje su napravljene specijalno za bebe sa grčevima i sa tvrđom stolicom. Znači, imamo mnogo proizvođača, ono što je bitno da kažem, formule su bezbedne,
agencija ova naša za lekove radi posao i kada čujete da su povukli nešto sa tržišta, znači ipak dobra vest je da, da rade svoj posao, da proveravaju to mleko. Tako da moje iskustvo sa adaptiranim formulama je jako dobro u situacijama kad nemamo mamino mleko i bože moj, tad idemo dalje. Treba preći na neko od ovih comfort, odnosno sensitive formula koje su lakše za varenje i polako. Doktore, kad se prestane sa dojenjem, da li preći na kravlje mleko ili na AD? Ako je beba ispod godinu dana, ja sam za adaptiranu formulu, ako je preko godinu dana, ono što sam malo pripominjao, ta granica godinu i po, nešto sam ja postao sklon, ranije smo mi to savjetili već u 9. meseca, ali smo promenili malo mišljenje i slušam i moje kolege gastroenterologi sveta, tako da sam za kravlje mleko posle godinu i po dana, do godinu i po dana nekako da izdržimo na adaptiranoj formuli, to su formule 1, 2 i 3. Neki nutricionisti, dobro, želu, dosta njih do treće godine govore za kravlje mleko. Zbog kazina i svega toga. Pazite, nutricionisti imaju neku svoju filozofiju pristupa deteta koju ja poštujem. Ono što mogu da kažem šta mi je bezbedno i šta neće ugroziti dete i neće alergijski provocirati ili provocirati bubrežnu filtraciju deteta ili pokretati neke mehanizme koji bi bili loši za dete, to je ta granica godine i po dana. Tako da, ta treća godina, to je još veći stepenik, još rigoroznija neka šema. Mi u pedijatriji, kažem, za sada ide godine i po dana. Za kozijem mleku su neke da me pitale koje su loše, koje možda da je loša posledica pijenja kozijem mleku? Velika koncentracija proteina, znači možemo da izazovemo prvo one klasične gastrointestinalne smetnje, da te tu, znači da dete promeni i karakter stolice i da imamo i prolive i povraćanje i tako dalje, alergijski dosta potentno i puno masti može da bude opterećenje za dečije male, neformirane bubrege, govorimo o deci pre svega do godinu dana. Negde je konsenzus, pazite, kozije mleko, slaninica, čvarci, sve to dobra stvar i deca smeju da jedu. Ali dajte, budite strpljivi, znači tamo negde posle druge, da ne kažem, konkretno od treće godine nadalje, tad nemam ništa protiv da deca piju i kozije mleko. Od treće godine, ja lično, naviše. Kako pomoći bebi da bolje spava noću? Kompleksno pitanje, potrebno je... Prvo jedna psihofizička, da tako kažem, stabilnost u samom neposrednom okruženju bebe, znači potpuna, da kažem, smirenost, zen smirenost roditelja, pa poštovanje nekih određenih rituala da u neko određeno vreme idemo da spavamo, pa da se bebi malo peva, malo ako je starija može već da se čita bebi, oni to vole, primaju strašno audio signale. Ako isključimo bilo kakav patološki moment, to je proces i to je stvar koje bebe na koncu, pazite i ovo da zapamtimo, negde regulišu same. Samo u situacijama nekih izrazitih diskomfora ili bolesti bebe ne dolazi do spontanog formiranja noćnog sna ili ako se u nekim lošim životnim navikama preteruje. To su potencijalni izvori elektromagnetnog zračenja u prostoriji gde beba spava. Strašno sam protiv toga da se mobilni telefoni, tableti, televizori, neću preterujem s radio aparatima, oni neka stoje, ali znači bilo kakvi izvori elektromagnetnog zračenja budu u prostoriji gde dete, bitno je da bude mrak ili minimalno osvetljenje u prostoriji gde dete spava, a kada spava tokom dana, da taj san ne bude predugačak, to sad zavisi od deteta do deteta, i da dete bude okrenuto ka izvoru svetla da bi mozak prepoznavao čak i u snu kada je dan. Imao sam jedno čuveno pitanje, ja ću citirati jednu moju dragu mamu, kada je doktore dan dan, a noć noć? Ja sam pitao to filozofsko pitanje, u stvari žena je htjela mi kaže kako bebe prepoznaju da je dan i noć, upravo tako, ugrađen im je taj mehanizam cirkumdijalni takozvani, gde po danu oni tačno imaju određeno lučenje nekih hormona, nekih enzima i za varenje i za rast, a noću, mnogo važna stvar, hormon rasta, tako da nam je važan taj noćni san da bude što je duži mogući. Vama ću se vratiti na ovo pitanje, znači probajte da smanjite možda popodnevni san bebe, da beba odlazi u određeno doba da spava, da se prave ti neki rituali, dalje to čitanje, maženje, pevanje, klasična muzika, bebe vole Mozarta, bebe vole Beethovena, za Baha nisam siguran, tako da te stvari, tu stvarno neke stvari koje zvuče ovako možda van okvira medicine, međutim prosto iskustveno smo shvatili da to bebama prija. Doktore, bebac od 14 meseci blago neprijatan zadah. Inače, dobro napreduje redovna higijena zubića, veso i neki drugi simptomi. Šta to može? Opet se vraćam na nosići, zapušen nosići, postnazalno slivanje. Može da bude, znači, jednostavno da imamo delimično oslabljenu prohodnost nosa, dolazi do zadržavanja sekreta na nivou orofarinksa, to su vam usta i nos.
da ne priča mnogo na latinskom, i onda se javlja taj neprijatni zadah. Ako procenimo da treba, opet mi pedijatri radimo briseve grla i nosa, ako vidimo da je situacija mirna, da ne postoji značajna iritacija sluzokože, puštamo prosto. Postala ideja sa nekim oralnim probioticima, se taj problem sanira, međutim od toga se odustalo. Bitno je isključiti kliconoštvo na neke bakterije, međutim pošto je dete malo, sumnjam da toga ima. Opet prohodnost nosa, znači pričali smo oko, Eustahijeva tuba, evo i ovaj problem. Ako primetite to, čistite detetu nosić sa izotonim rastvorom morske soli, fiziološkim rastvorom, i ako mi savjetujemo morskom solju, hipertonom ili kapima za nos. Doktore, kod bronhitisa INH pulmikortom u kontinuitetu 3 meseca. To je već lečenje hroničnog obstruktivnog bronhitisa, znači to nije lečenje klasičnog akutnog bronhitisa koji je česta pojava kod dece. Akutni bronhitis se leči bronhodilatatorima, pazite, znam puno pedijatara, naročito pedijatri iz inostranstva koji akutni bronhitis ne leče ničem. Čak tvrde da su inhalacije, i dobijam te izveštaje od američkih pedijatara, italijanskih pedijatara, da su inhalacije štetne. Mi nismo toliko izrečiti, ako vidimo da je beba u problemu, dajemo bronhodilatator, lekovi koji šire bronhije, u akutnom bronhitisu. Ovde, ako ste više meseci ili nedelja dobili pulmikort kao kortikosteroidni preparat, koji je bezbedan i služi 3 meseca, to mi već liči na terapiju hronične obstruktivne bolesti, da ne upotrebljam izraz na A, odnosno astmu. To mora da se proveri. Doktore, kažete, molim vas i vi vaše mišljenje o MMR-u, pa da nastavimo poznanje. MMR je su... pazite ovako, ponavljam, i ja ću vam reći isključivo iz svoje prakse, ovog puta čak ne slušavši ni doktorku Nenu, koju beskrajno cenim i od koje učim i dan danas, i sve silne polemike koje se oko toga vode, ako se proceni da je dete sposobno, da se dobro razvija, da je na dan davanja vakcine zdravo, da je genetika deteta dobra i da uzrast nije suviše mali, nećemo imati problema sa MMR-om, a pogotovo revakcine pred polazak u školu, gde dajemo, znači, booster dozu, dodajemo, štitimo dete nekih 10 godina, tu apsolutno nisam imao ni jedan problem, nisam imao ni kod mlađe dece, samo, znači, ne treba žuriti, ne treba niko da vas primorava pošto po to, nego u dogovoru prosto to radimo malo i zajedno, procenjujemo kako je dete, kako je progovorilo, kako... Znači, prosto i ta famozna priča oko progovaranja je više sad postala štit za nas pedijatre, hoću da vam pričam otvoreno. Na neki način se i mi malo štitimo, jer kad date bilo koji lek, bilo koju vakcinu, vi ne znate, naravno da može da bude neželjenih efekata. Postoje dva pojma, alergija, hiperalergijske reakcije, i postoje drugi fenomen, idiosinkrazija se zove. Na paracetamol može da se, kad date paracetamol bebi za temperaturu, može da krene po zlu. Mogu da stanu bubrezi da rade. Znači, to su najgori mogući scenariji. U praksi nam se to dešava užasno retko, meni nikad. Neću da prizivam što se kaže. Znači, mi ne znamo sa 100% sigurnošću da li će dete loše da odreaguje na bilo koji lek, na inhalaciju, eto tim berodualom pulmikortom, ili na neku vakcinu. Ali, ako saslušamo roditelja, ako procenimo da se dete dobro psihofizički razvija, da nije bolesno na dan davanja vakcine, neće biti problema. Toliko što... MMR izaziva autizam. Ja nemam iskustvo, evo sad ću se ograditi kao političar. Kao političar. Ja nemam iskustvo korelacije lično. Ja radim 15-16 godina već sa decom, da su mi se poklapale kliničke slike bilo kog neurološkog poremećaja, uključujući i autizam, čija je incidenca u porastu, i MMR vakcine. Znači, moje lično iskustvo, a verujte mi, pa sad ću već reći, stotine hiljada dece sam već gledao za ovih 16 godina, nisam imao to iskustvo. Mame, dosta s MMR, ajmo dalje. Mame, MMR, ajmo dalje. Doktore veliki, dobro, pardon, moje dete od godinu i po dana i dalje sise na zahtev. To je vrlo često u toku dana, celu noć provede sisajući voće, voli da jede, a povrće i meso jako slabo. Da li je uzrok tome što često sisa? Moguće da tu postoji jedan začarani krug, što više vašeg mleka s godinu i po dana, to manje potrebe za ostalom hranom koju moramo da žvaćemo, moramo da se trudimo, moramo da savladavamo ukuse. To je jedan proces, najradikalniji način je da se razdvojite nekoliko dana, ali u principu smanjujte mi dojenje, idemo sa nemlečnom hranom polako. Strabizam kod beba.
Strabizam kod beba. Vrlo ozbiljne razgovore se vodio sa našim uvaženim doktorom Ljuticom, koji je naš konsultant ovde u našoj lepoj klinici, odnosno ordinaciji. Strabizam kod deteta ispod 6 meseci može da bude fiziološki, najčešće jeste fiziološki, takozvana slabost okulomotora koju pratimo mi u ambulantno. Međutim, već posle 6. meseca, ako postoji izraziti strabizam, mora da se konsultuje oftalmolog i da se urade tirani testovi da bi se isključio neki poremećaj sa vidom. Znači, 6 meseci života bebe nam je neka granica. Ako je to diskretno, pratimo u našoj ordinaciji, to srećom često u praksi. Ako primetimo drastičan strabizam, moramo da konsultujemo našeg doktora Ljuticu, odnosno oftalmologa. Pozdrav iz Sarajeva, hvala takođe. Da li doktor dečacima treba povlačiti košicu? Dobro pitanje, ja jesam za to. Često roditelji, i to najčešće zadužim tate da se bave time, jer je to naša muška stvar. Opazite, ako recimo detetu od godinu dana uopšte ne diramo i ne kontrolišemo i ne obavljamo higijenu, piše, bit će problema, znači jesam za to da se blago povlači kožica i dovoljno i mlakom vodom, ne mora nikakvi agresivni sapuni, ali pomalo da se prevlači, jer ako to zapustimo, i to mi se opet dešava u praksi, uz dužno poštovanje prema svim mojim kolegama hirurzima koji kažu ne, nikako, Koruška Jakić, ja opet viđam to u praksi, dođe mi dete s 3 godine, ne može kožica da mrdni, eto urologa da radimo adheziolizu. Mora da se radi sa dečacima u toploj vodi, vežbice, i prevlačenje kožice polako, ništa agresivno, ništa jako. Jesam za to. Sinehija vulve kod beba, terapija, moramo da odvojimo sinehije. To je, znači, sinonim je priraslica na vulvici. Ako zapustimo, može da dođe do zadržavanja urina, velikih problema. Znači, ono mora da se odvoje mehanički, to se radi uz lokalnu anesteziju. Eventualno se da kao priprema kortikosteroidna terapija, opet onaj gore pomenuti didermal galenikin, odličan preparat, koji razmekša malo te sinehije. Moje dete ima febrilne konvulzije sa 6 meseci, ponovilo se sa 12, sad ima 5 godina i pije Eftil, da li je štetan? Eftil je lek koji je namenjen pre svega za umirenje moždane aktivnosti. Ako su bile tipične febrilne konvulzije u temperaturi, prognoza dobra, Eftil vam služi kao štit do 7. godine života deteta, da ne dođe do ponovnog pojačane aktivnosti moždane kore, kada se manifestuje kao epileptični napad koji se zove febrilne konvulzije. I bit ću vam i tu iskren, moje dete imao godinu dana febrilne konvulzije, nije prijatno nikako, ni meni kao lekaru uopšte, ni moje supruzi tada, ali to prolazi, dobra je prognoza i vrlo retko su febrilne konvulzije uvod u neke kasnije epileptične probleme. Eftil je dobar lek, naravno ima svoje nus efekte, mora da se kontrolišu doze prema kilaži deteta i ako lekar koji vam je uveo Eftil proceni, treba da kontrolisati i nivo Eftila u plazmi. Doktore, kako pored sirupa još spuštati temperaturu detetu od godinu dana? Sirup, to su, pazite, dve vrste sirupa imamo za skidanje temperature detetu. To su ibuprofen, poznati kod nas kao brufen, ima različitih još i balgin, urofen i tako dalje, da se ne uvrede ostali, algofren i tako dalje. I drugi je acetaminofen, odnosno paracetamol. Prva linija, i uvek volim ja, lično, opet govorim u svoje ime, da počinjem sa acetaminofenom, znači paracetamolom, koji predstavlja najmekši mogući lek koji možemo damo detetu skidanje temperature. Drugi, ako je temperatura upornije, brufen, odnosno ibuprofen. Oni mogu čak tokom noći da se kombinuju na izmenično na par sati ako je jako visoka temperatura. Nisam protivnik i savjetujem tuširanje mlakom vodom, mlake, znači ne hladne, ne tople, mlake, kupke i čak izvođenje deteta, naravno obučenog deteta, na terasu, odnosno na vazduh, nekoliko minuta do 15 minuta da se prirodnim putem vrši evaporacija. O seckanim krompirima u čarapicama i sirćetu ja bih mogao da vam kažem off the record, da sam primetio da to pomaže, ali da budem zvanično u kontekstu mojih pedijatra, ne nikako. Kad procenim ja da će mi to pomoći, i to mi je legitimno oruđe. Doktore, detetu 2,5 godine preko noći se upalile... Yes, I can speak English, excuse me. se upalile limfne žlezde, leukociti 19.000, bez temperature. Pijemo antibiotik, da li uradite neke dodatne analize i šta je uzrok tome? Najčešći uzrok upala limfnih žlezda su virusne infekcije. Međutim, kada primetimo dete, i to često imamo u praksi, nemojte da se sekirate, to često viđamo.
Znači, sa limfadenitisom koji je lokalizovan, obično je tu, u regionu vrata, taj neki Valderejev prsten i tako dalje, ti limfadenitisi bez antibiotika teško prolazi, zato mi tu budemo laki na okidaču za antibiotik. I uz antibiotik, iako je inicijalno virusna infekcija, brže ide klinička slika, jer se sekundarno nasele sami limfni čvorovi sa bakterijima koji su normalna flora koja žive u nosu i grlu i onda prosto teško ide bez antibiotske terapije. Dobra prognoza može da se ponovi nekoliko puta u životu, obično vezano za limfatičnu decu, tako se zovu ružno, a ovaj, u principu to je jedan legitiman naziv i to je samo stvar konstitucije, uzrasno se razrešava. Znači, akutni limfadenitis i naročito vrata se rešavaju uz antibiotike. Šta dati bebi od 8,5 meseci koja neće nikako mleko da pije? Jogurt, kiselo mleko, pavlak. Ajmo da probamo sa derivatima. E, tu je isto jedna digresija. Znači, kravlje mleko je jedan entitet. Međutim, proizvodi od kravljeg mleka, kiselo mleko, jogurt, protiv toga nemam ništa. Tu puno probiotskih kultura koje su nam bitne za varenje i nisu poznati kao jaki alergeni, sem kod deteta koje nije genski predisponirano za alergiju od kravljeg mleka. Kako, ako ozijek je samo mleko, kriješ nešto? Ne. Samo za hranu? Samo kravlje mleko. Doktore, neki pieloni prošireni kod dečaka? Pielon, deo bubrega, sastavna, funkcionalna gradivna jedinica svakog bubrega. Oproširen pielon obično znak da postoji zadržavanje urina, odnosno nedovoljna prohodnost urina od bubrega kroz uretru napolje, znači u formi urina, i to obično viđemo kod nekih refluksa, tako se zovu, refluksi mogu da budu ili VUR, skraćeno, to ste možda čuli, od prvog do četvrtog, petog stepena, čini mi se da se graduira, više sam ja zaboravio, ali u svakom slučaju zadržavanje urina i posledično proširenje pielokaliksnog sistema mora da se kontroliše i da se često leči profilaktičkim davanjem antibiotika u maloj dozi nekoliko meseci do godinu dana. Doktore, ja sam išla pre 15 godina kao dete kod doktora Relića u Dom zdravlja 28. blok. Gde sad radi, trudna sam, pa bi da nastavim u tradiciji. Suda me ima, šalim se. Radim u ordinaciji kod doktorke Rakitić. Možda mi imate na Facebooku kao prijatelja, imam jako puno pacijenata s kojima se sa zadovoljstvom družim i dan danas i preko Facebooka i ovih društvenih mreža. Ordinacija dr. Rakitić, koja se nalazi malo dalje od Novog Beograda, opet se lako stiže preko autokomande. Pogledajte na netu, imate i plan, tu sam i lako ćemo se dogovoriti, nemojte se ustezati da dođete kad je neka frka. Kada je najranije s bebom na more? Amerikanci stavljaju bebu od 15 dana u onaj kengur i putuju svuda po svetu. Ja bih volao da mi malo usvojimo te neke navike, ne treba biti, znači naravno i tu isključiv, ali da kažem, nakon novorođenačkog perioda, koje traje mesec dana, idite gde god poželite i putujte sa bebom. Doktore, samo još ekcent, imali smo... Kako lepo mi stojite tu, ja se izvinjam, moram. Prošli put su bila pitanja za ekcem, evo i sad neke mame pitaju, šta mi preporučujete? Ekcem moramo da nađemo za svako dete individualna stvar, znači moramo nađemo prvu neutralnu kremu koju sam pominjao u početku sesije koja će prijati. To može da bude Mustela, Sebamed, Linola, La Roche, ovo koju mi preporučujemo ovde. Imamo, evo gledam ispred sebe, i Cortinat, odličnu kremu, ne kortikosteroidnu biljnu. Znači, načelno sve ovo što sam naveo ima još puno na tržištu, to su neutralne biljne kreme, različite teksture i različitog sastava koji je biljni. Svaka beba ponosob, moram da je nađem šta je prija. Lekovi koji se koriste su topični kortikosteroidi, najpoznatiji Elokom. I ja dajem i u poslednje vreme dosta pišem probiotik, to je doktorka Nena pričala, zove se Latopik. Nama je doktore pomogao, da smo imao te male ekcemčiće, mi smo 3 meseca davali taj Latopik i sve nestalo. Sjajno. I koristili smo Adermu, ovu kremu na bazi zobi. A pre toga smo i Cortinat koristili, ali ta, nama se dobro pokazala ta zemlja. E, to je to, upravo primer toga da nađemo koja će krema detetu pomoći, a meni je drago što čujem za Latopik jer imam puno dece koja mi lepo reaguju. Neverovatno je to koliko je sve povezano u ljudskom organizmu, znači barijere u tankom crevu, probiotik koji to štiti i manje ekcema na licu. Meni je pomogala Topik. Ja imam i dan danas pila ga sa detetom i nestalo. Nestalo, kamo li dete. Meni i vašem suprugu znam da pomogne čaša viskija, odlično. Pa to sam sigurno. Mami, mi smo probile termin opet 20 minuta sa našim doktorom. On je bio, ja sam toliko zadovoljna s ovim live-om, on je bio i više nego fenomenalan, a vidim... Ne, izvinjavam se samo ovo, devojčica ide, izvinite, molim vas. Devojčica ide krvi iz nosa, stalno ima 6 godina. Vraćamo. Išli smo na neka ispitivanja sve u redu. Molim vas i to, česta pojava. Osetljivost uz okože nosa i kapilara uz okože lako puknu. To je kod dece pogotovo izraženo, ima veze sa genetikom. Nemojte koristiti nikakve agresivne sprejeve za nos, isključivo izotoni rastvori morske soli. Preporučujem Nizitu,
u vidu masti ili spreja i preporučujem Emofix, jedno od ta dva. Može čak i ulje, može izotoni, to je već druga receptura, to nam ali izotoni rastvor. I od starih lekova koji su stari oralni lekari pisali, ja sam to zapamtio, su uljane AD kapi. Uljane AD kapi koje sipaju u nosić 3 puta dnevno po 2 kapi. Nemojte se sekirati, stvar je vezana za osetljivost luzokože, odnosno kapilara nosa. Česta pojava kod dece. Super, doktore, vidite kakav je on. Ja ne možem da prekrijem da se on malo odmori, on nastavlja i dalje da priča. Doktor će biti neki naredni put sa nama, sigurno. Doktor, vam obećavate? Obećavam sve Eto, ljubimo vas puno i družimo se uskoro opet sledeći četvrtak, novi live, naš doktor, sve pokone. Samo polako, ljudi, uživajte u svojoj deci. Ljubimo vas, ćao!